uspješnim radom da trpe i da budu gladni. Kakav je odgovor? Čujemo! Naš glas mora da se čuje. Tačno je da su došli, da smo ih prihvatili kao prijatelje koji će da rade zajedno sa nama, ali moraju da nas poštuju jer mi poštujemo njih i radimo za njih, ali želimo da imamo svoje radnička prava. Naš glas mora da se čuje i svi zajedno moramo da istrajemo da naš kolektivni ugovor bude taj koji će da bude ponos i dika svim rudarima, ne samo Srbije, nego celog sveta. Uvek samo živela Srbija! Da nas čujemo! Živela! Sada će vam naš predstavnik, časno vaš sugrađanin, pročitati naš proglas, šta tražimo, šta radimo i šta ćemo da radimo. Dobar dan, poštovani drugari. Nadali smo se da će, da neće da dođe do današnjeg dana i ponavljam na ovog protesta. Danas smo dužni da vam saopštimo šta se radilo od prošlog protesta do danas. Imamo jedno saopštenje, šta smo radili, šta se dešavalo. Posle toga, moj kolega pročitat će jedno upozorenje koje je danas pušteno poslodavcu i na kraju drugi kolega pročitat će proglas, a nakon toga vas molim da uđemo u jednu protestnu šetnju do Topioničke kapije i prenesemo poruku koju smo danas okačili ovde. I to bi trebalo da bude parola sa današnjih protesta. Nakon održanog protesta 27.12.2022. godine u Boru ispred generalne direkcije kompanija Serbia Zijin Copper, 28.12. narednog dana u Ministarstvu rudarstva i energetike održan je sastanak sa poslovodstvom kompanije, reprezentativnim sindikatima i ministarkom Dubravkom Đedović. Sindikati su još jednom naglasili na nepoštovanje preuzetih obaveza u prodajnim ugovoru, na nepoštovanje socijalnog dijaloga, na nepoštovanje radnika i sindikata, da su pregovori za zaključenje kolektivnog ugovora sve vreme bili farsa i da je zato dokaz pravilnik o radu koji je doneo poslodavac sa čak 195 raznoraznih izmena dopunom. I sve na štetu zaposlenih. Poslodavac je ostao tvrdog stava da su njihovi postupci u interesu kompanije i da nemaju nameru da pravilnik o radu stave van snage. U interesu kompanije i zaposlenih, ministarka Đedović je predložila da se pregovori za zaključenje kolektivnog ugovora nastave i okončaju do 31. januara 2023. godine i da ukoliko se istine zaključi da se krene sa primenom starog pravilnika o radu, odnosno od 1. februara. Idemo za Đedović, uvo! Kako su sindikati bili saglasni sa ovim predlogom, ostalo je na poslovodstvu da se do 31.12.2022. izjasne po njenom predlogu. Po odgovoru na zahtev za dobijanje informacija kako se izjasnio poslodavac, a koji smo dobili 6. januara 2023. od strane Ministarstva rudarstva i energetike, zaključka smo da poslodavac nije izjasnio konkretno po datom predlogu. Već je ostao pri stavu koji je imao sve vreme. Smatramo da je ovakvim ponašanjem poslodavac dokazao da osim što ne poštuje sindikate i radnike Ziđina, ne poštuje ni državu Srbiju, odnosno u ovom slučaju Ministarstvo rudarstva i energetike. Iz tog razloga sindikati su danas zakazali još jedan protest sa namerom da ukažu na nepoštovanje propisa i na nanošenje štete zaposlenima. Cilj današnjeg protesta je parola koja glasi: Kinezi, poštujte zakone Republike Srbije, srpske radnike. Živela Srbija! Živela! Potezi koje su sindikati preduzeli. Danas je puštena tužba za poništaj pravilnika o radu koje je doneo poslodavac. Juče je
puštena inicijativa i pokazujemo dobru volju da želimo da pregovaramo. I ono što će da bude sa današnjeg sastanka poruka, a to je da ćemo da se obratimo svim resornim ministarstvima, ne samo Ministarstvu rudarstva i energetike, već i Ministarstvu rada, Ministarstvu privrede, premijerki Republike Srbije i predsedniku Republike Srbije. Danas će da ode snažna poruka, da ćemo da tražimo da preduzmu konkretne korake i da nećemo više da razgovaramo na način s kojim su do sada razgovarali. Tražimo da se uključe ministri, tražimo da se uključe generalni direktor kompanije, a ne ljudi iz ljudskih resursa. Smatramo da su resorna ministarstva najviše državne institucije i da kompanija mora da poštuje njih, a ne da im šalje ovakve odgovore kakve im je poslao. Živela Srbija još jednom, a sada bih dao mom kolegi Žarku. Dobar dan, poštovane kolege. Hvala vam na ovolikom odzivu. Moglo je možda i više i bolje, ali možda vremenski uslovi malo nam zajavaju se, ali ipak... Obraćam se sa ciljem. Kako bismo se zaštitili od neželjenih efekata, znači što se tiče ovog protesta, jer postoje najave da su poslodavac je bio spreman da uključi neka snimanja, da bi trebalo da se snimaju učesnici na protestima, kao što je to bilo, koliko smo saznali na prošlim protestima. Zahtevamo, znači poslali smo upozorenje poslodavcu da to nije po zakonu, da nemaju prava na to, da ugrožavaju naše radna mesta, da nas jure sa posla i tako dalje. Sada ću da vam pročitam upozorenje koje smo im dostavili. Poštovani, ispred članstva sindikata ZINA obraćamo vam se u vezi protesta zaposlenih kompanije Srbija ZIN Koper D.O. Bor, zakazanog za 12.1.2023. godine u 15 časova, a radi zaštite i ostvarivanja prava zaposlenih. Protest zaposlenih je zakazan u skladu sa pozitivnim propisima, prijavljen je policijskoj upravi u Boru i za isti je izdato odobrenje. Došli smo do saznanja da kompanija namerava da tokom trajanja protesta vrši snimanja zaposlenih koji učestvuju u protestu, a sve u cilju zastrašivanja zaposlenih i vršenja pritiska na njih sa namerom da oni odustanu od zaštite svojih prava. Takvo snimanje nije dozvoljeno i protivno je važećim propisima Republike Srbije, te vas upozoravamo da to ne činite. Izričito naglašavamo da nijedan učesnik protesta nije saglasan da bude sniman na bilo koji način na protestu zakazanom za 12.1.2023. godine u 15 sati. Bilo primjenom kamera, fotoaparata, mobilnih telefona, letilica, dronova ili bilo kojih drugih sredstava. Ukoliko kompanija suprotno ovom obaveštenju, dakle potpuno nedozvoljeno, bude na bilo koji način vršila snimanje na navedenom protestu, zaposlenih obaveštavamo da će protiv kompanije Serbia Zim Koper D.O. Bor vas kao zakonskog zastupnika kompanije i svih lica koja budu direktno ili indirektno vršila snimanje biti podnete krivične prijave i da će o neovlašćenom snimanju biti obavešten Poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti. Pozivam vas da postupite u skladu sa ovim obaveštenjem i da na protestu zakazanom za 12.1.2023. godine u 15 časova kompanija Serbia Zim Koper D.O. Bor ne vrši snimanje učesnika niti da za snimanje angažuje treća lica.
ovo upozorenje vam upućujemo u dobroj veri sa nadom da ćemo nesuglasice koje su dovele do protesta rešiti sporazumno. Sindikati kompanije Serbia Zinc Koper, to smo svi potpisali i uputili poslodavcu. Toliko, živela Srbija! Čak je počeo i Bog da plače na našoj sudbini, počela je kišica, ali nismo šećeri, nećemo da se istopimo. Tu smo, nećemo da dozvolimo niti da nas vređaju, niti da šutiraju, niti bilo šta da rade. Možemo zajednički da igramo fudbal i da se družimo. Mi smo došli ovde da radimo i da prodamo naš rad za časnu i poštenu platu. Ono što možemo da vam kažemo da su se javili iz Ministarstva rada, jer kompanija je prekršila dogovor koji je imala sa Ministarstvom rudarstva, Ministarstvo za rad i Ministarstvo privrede da jednostrano neće da menja pravilnik do potpisivanja novog kolektivnog ugovora. Kao što znate, to što se okačili na oglase table, oni su to uradili. Ministar Selaković je spreman da pregovara, da posreduje u pregovaranju i već od sledeće nedelje očekujemo da sednemo sa predstavnicima kompanije da postignemo neki dogovor u obostranom interesu. Ali ono što je najvažnije, ovo je naša zemlja, ovo je naš rudnik, ovo je naš grad! Živela Srbija! Živela! Sada ću da vam pročitamo proglas koji smo dali i za koga stojimo svi sindikati u ovoj kompaniji, u ovom gradu i u celoj Srbiji. Nikada pozicija radnika rudara RTB-a nije bila u gorem položaju nego sada. Očekivali smo mnogo od kineske kompanije, bolji položaj radnika, bolje zarade koje će da prate nivo proizvodnje, nivo ostvarenog profita. Sa tom namerom je tražen strateški partner. Međutim, kinesku kompaniju ne interesuju radnici, radnička prava, porodice radnika, običaj i kultura. Interesuju ih samo profit. Ali ne samo ostvaren proizvodnjom, već i uvećanje profita otimanjem od srpskog radnika. Plate kineskih radnika zaposlenih u kompaniji su enormno visoke u odnosu na srpske radnike, sa tendencijom povećanja razlike na štetu naših radnika. U toj nameri da obespravi, ponizi srpskog radnika, smanji zaradu, ne bira metode i načine. Kada je trebalo da dođu kao strateški partneri, prihvatili su uslov sindikata i potpisnika kupoprodajnog ugovora da se primenjuju zatečeni kolektivni ugovor bez umanjenja prava u budućnosti iz tog kolektivnog ugovora, koji je štitio prava radnika i kompaniju, koji je u ime Ministarstva rudarstva i energetike potpisao ministar rudarstva i energetike Aleksandar Antić. Novim pravilnikom o radu, jednostrano i nezakonito donetim, ponizili su radnike i sindikate, ali iskazali nepoštovanje Ministarstvu rudarstva i energetike kao potpisnika i garanta ugovora o strateškom partnerstvu. Nepoštovane predloge sadašnjeg ministarstva i ministarke Dubravke Đedović da do 31. januara ove godine ispregovaraju potpisu kolektivni ugovor. Uputili smo im zahtev za nastavak pregovora po preporuci ministarke Dubravke Đedović. Međutim, umjesto sastanka, najkompetentniji su otputovali za Kinu. Zato je ovaj protest organizovan da skrene pažnju na omalovažavanje srpskog radnika u ovoj kompaniji i ignorisanje i nepoštovanje našeg resornog ministarstva. Da im ovim protestom damo do znanja da moraju da poštuju srpskog radnika, institucije ove zemlje, jer ovo je Srbija. Zato ćemo im ispred topioničke kapije svi sindikati složno doneti i ostaviti ovu poruku. Kinezi, poštujte zakone Republike Srbije i srpske radnike. Živela Srbija! Živela! Sindikati i radnici nemaju drugu alternativu osim da se svim zakonom dozvoljenim sredstvima bore sve do potpisivanja novog kolektivnog ugovora. Koji ne sme da bude loši od ovog. Tako je. I takve pregovore samo ovakav i bolji. Ljudi, mislim da smo zaslužili.
da imamo čast i poštovanje. Mislim da smo zaslužili da vi kao građani i radnici ovog grada ovde shvate svi ozbiljno da svojim radom želite samo da prehranite svoje porodice. Ono što stalno ih muči jeste povećanje plate. Ovde se ne radi o povećanju plate, nego se radi o usaglašavanju. Inflacija je 15,1%. Uđite u prodavnice, vidite koliko košta hleb, mleko, jogurt, meso. I onda cela Srbija, mogu da vam kaže da zavidi Goru. Neka dođu oni, neka kopaju, neka rade ovde. Mi samo tražimo ono što nam pripada. Naše je pravo da radimo i samim tim tražimo naša radnička prava. To je ono za što se borimo i za što moramo da se borimo i da skrenemo pažnju na nas. Niko nemoj da se plaši, bez obzira kogod slika, snima. Ovo je naša zemlja. Ovo je sveta zemlja Srbije i smemo da šetamo. I sad ćemo da imamo da ti šetamo. Poštovani drugari, pre nego što krenemo u kolonu prema Topioničkoj kapi, ajmo da pozdravimo naše kolege jer su isto vreme ovakav protest održavaju u Majdanpeku. Šaljemo i punu podršku odavde i nadamo se da su i oni u nekom solidnom broju se okupili. Ajmo prijatelji, ajmo da ponesemo ovu parolu, neka svi vide. Ajde naprijed, parolu. Ja sam zdaj delo stanjko.
Pravo prema centru. Ja ću prvo da se napravi to. Ovo da se jedno...